o tome da pre... Dobro si me setio. Jurimo decu i teramo decu da najgore što treba u životu da se paze jeste kladionice, da begaju u pičku materiju toga. Ja bih pogasio sve to po YouTube-u ko radi to. Evo, ja sam dobio na mail ponudu da reklamiram takav jedan sajt. Ja sam isto dobio dva. Imaš, ne, nije to samo fora igra. Kao da ti se igraš virtuelnim novcem, nego je fora da ti imaš da kupiš novac za prave pare. Znači, brate, pa zato i rade to. Uzme od oca karticu i potroši pare. Da. Ali nije to, nije ni to najveći problem, nego se navuče. I onda će kasnije pa svoje to pare. Je najgore za sutra kad porasteš, što će da radi, brate. I onda ja vam serem o moralu, a izbacim ti reklamu u videu da je online, ono, pokerisanje. Tako, i... ja se, po, ja radim tu i ja dobio sam, dobio si kurac da izbiješ. Ujebote li jednu pičku! Noć! Noć!